Ćao svima, dobrodošli u video Sve što mi je potrebno da znam, ja znam. Želim vam da uživate u još jednom zanimljivom videu, verujem da će ovaj biti veoma snažan i da vidimo šta ova poruka govori. Sve što mi je potrebno da znam, ja zaista znam. Znate, od kad sam počeo da pažljivo slušam ljude, to sam počeo tek kad sam počeo pažljivo slušam sebe, uvidio sam zaista da ona istina, ona rečenica koja kaže svi odgovori su u nama, da zaista je tako. Ali nama je nekako teško da pažljivo slušamo sebe ili sumnjamo u sebe, ne verujemo u sebi i onda često tražimo odgovore spolja. Vezujemo se često za te neke učitelje ili guruje. Znate, ja često kažem, meni je zadatak da što pre, ako već znači, radim individualno sa ljudima, moj zadatak, i evo sada isto i ovo što radimo, moj zadatak nije da ostanete sad da gledate stalno, na neki način da postanete zavisni od ovih videa i tako nešto. Ne, suprotno je da što pre poverujete sebi i onda odete i kreirate šta god da je ono što je da poverujete svom srcu kao što je, bre, ja idem dalje, ne treba mi sad da stalno znači, hoću da ja dajem i da nekad drugi dođu kod vas i kažu, ej bre, znaš, kako da to radim, kako da budem slobodan, kako da budem u miru, kako da ja pronađem ljubav u sebi, kako da ja pronađem vodstvo u sebi i da mu verujem. Dakle, sve što mi je potrebno da znam, ja znam. Nekad sam ja tako stalno sumnjao, preispitivao se beskrajno puta, znači to je beskonačno. Da li je to odavde ili odande, da li je to iz ega ili iz srca ili iz inspiracije ili iz sećanja. A onda se desilo tako da počnem jedan put da malo po malo verujem tome što ja kao, ej, u tišini sam, dobio sam neki svoj odgovor i idem to da uradim. Ne znam, i onda sam počeo da budem svakog dana da vežbam poverenje i hrabrost. I verujem da je to veoma važna lekcija za svakog od nas. I tako se to radi. To nema sad, od ovog trenutka, sad sve verujem 100%, pa i to je bio put da vežbam, gradim poverenje, da prepoznajem, aha, ovo je to, pa idemo tamo, pa da vidimo, pa neće ništa strašno se dogodi, iako pod znacima da pogriješim, i tako dalje. Ali ajde da vidim kako su iskustva ljudi koje povremeno srećemo, tako. I kako je to veličanstveno što su zaista svi odgovori u nama. I ako pažljivo slušamo svoje rečenice, kad postavljamo svoje pitanje, obično damo odgovor u toku svog pitanja. Sami sebi, ne treba nam niko drugi. Dakle, jedna gospođa pred nekoliko dana na radionici kod mene kaže ovako. Kaže, Marko, znaš, imala sam takav mir pre nekoliko meseci. Sve je bilo u harmoniji, znaš, u mom životu. I u porodici, na poslu, svuda. Kaže, tad sam radila... Zašto je ona sad to rekla tako? To je... Ima neki razlog, ja verujem. Dakle, kaže, tad sam radila često meditaciju sa unutrašnjim detetom. E onda sam kasnije prestala da je radim. E sad, i ona kaže, u sred svojeg obraćanja meni pred ljudima, kaže, ali to ima veze što sam prestala da radim, pa mi je sad haos u životu na svim poljima. I kaže, svoje porodice se obraćam i kažem im, ej bre, ovako, ovako i ovako, ali kao da pričam zidovima, uopšte me ništa ne slušaju. Sve je u haosu. Ali vidite, u njenih 6-7 rečenica ona je postavila pitanje, znači rekla je prvo, bilo mi je sve super, radila za meditaciju, znači detetom. To nismo je mi stavili u usta, ona je sama to tako rekla, to sam radila. Zatim sam prestala da radim konkretno na tom odnosu sa unutrašnjim detetom i desilo se haos u mom svijetu, tako. I naravno, sada ljudi kojima pričamo, kao da pričamo zidovima. Zato što taj intelektualni deo nas koji kaže, ej bre, pa vidite da je logično, logično je sve ovo. Ali to s našom podsvešću nema nikakve veze. To je, znači, kada smo mi u disharmoniji na podsvesnom nivou, čitav naš svet je takođe taj haos. I džaba nama svo to objašnjava. Dakle, vidite ako je onda, gospođe, da postavlja sebi pitanje i odmah dala sebi odgovor. Apsolutno odmah, u istoj rečenici. Jedan momak divni koga poznajem, koga sam nekoliko puta već pominjao. Zaista divan, divan momak. I toliko je nekako posvećen, a čitav život, kao i mnogo nas, kao tih muških. Ja sam to zaista dugo tako radio, kao samo snaga neka, da budemo što pre više ciljeva, snažno, nikad, znači, to je to od nas se očekuje. Rešavaj probleme, bre, kroz život, muški, i tako to. I kaže,
hoće na taj način, ja do sada radio, znači kao hoću da budem duhovan, ali da budem disciplina, ono bam, znači kao neki ratnik. Ali, da li je samo to duhovnost? I negdje smo pričali, upravo i kad smo se mi sreli, i oni govorili, tačno vidim da nešto mi nedostaje, privlači me ta sloboda, a kaže, ljudi oko mene samo su strogi, neki ovako, znaš, govore mi, ovako je pravila, ovako je pravila, ovako je pravila, ima da slediš, mora, baš tako. I on kaže, vidiš, smetaju mi ti ljudi. Ali zapravo, što to govori, je tako? Da je negde, u tom trenutku kada mi ga posmatramo, je tako, prilično on strog negde prema sebi, i zato su u tom životu pojavljaju neke ljudi koji su strogi prema njemu. Govorimo, moraš po strogim pravilima. I u nekom trenutku mi se tako vidimo, popričamo, to je naravno sada moj utisak, i baš smo pričali gdje on, bukvalno tako kroz neko, baš je gledao video, neki kaže, aha, onaj nežno i snažno, i u tom momentu shvatio, čoveče, ali meni nedostaje ta nežnost prema sebi. Dok je meni govorio neku rečenicu, tako je, bukvalno tog dana kada je to shvatio, tako isto je bilo, kao pričao sam telefonom i on kaže, znaš, ali imam osjećaj da mi fali ta neka mekanost, nežnost koju, eto, recimo, kao ja imam, on tako sad percepira, ja verujem da ja također sad negdje imam tu nežnost i snažnost, ajde da kažemo istovremeno, dobro procent. Ali istovremeno imao svoj odgovor dok je postavljao pitanje u tom razgovoru. Slična stvar. Tako isto ja, pre par nedelja sam vam pričao ono, kao nekom video se zove, mislim, kako voditi ljubav sa životom, ili kako biti tako nešto. U svakom slučaju, kad sam pominjao vrat, kad sam pojavio se bol u vratu, pa sam ovako stavio ruku na vrat i pitao, šta je tvoja poruka, kako mogu da ti pomognem da iscelimo taj bol, i odmah sam dobio neki svoj odgovor i poslušao sam ga. Sve odgovore mi imamo, ali pošto u njih često sumnjamo, voleo bih da probate na jedan dan ovu afirmaciju. Sve što mi je potrebno da znam, ja znam. Znači, probudimo se nekoliko minuta, provedite u tom nekom, eto, recimo meditacije, zažmurimo, dišemo lagano i 5 minuta samo ponavljamo u sebi, ovako, na nežan način, bez ikakvih jurnjave, bilo gde, sve što mi je potrebno da znam, ja znam. Na neki način afirmišemo da zaista to što nam svi pričaju, svi odgovori su u nama, stvarno jesu. I onda pratite svoj dan, krenite u svoj dan, gde god da ste, i obraćajte pažnju na ono što vaš svet, ono što primećujete tog dana, vaša svest će biti pripremljena da primeti upravo te odgovore koji su vama potrebni u tom trenutku, šta god to bilo. Morat ćete vidjeti srce na nebu, morat ćete vidjeti srce u kafi, na podu, morat ćete vidjeti nešto na billboardu što će biti odgovor konkretno na vaše neko pitanje možda. To će biti odgovor od života posebno za vas i vi ćete ga primijetiti. Zašto? Jer ste se spremili i rekli, sve što mi je potrebno da znam, da već znate. Zaista. Spremni ste da komunicirate sa životom i da od njega primate poruke. Naravno, prvo će biti u vama, ali pošto nam je tu često sumnja, onda ćemo možda gledati kao da kažemo primjećujemo, kaže, a vidi, znaš, ne znam, u lišću ima nešto, sad piše, vidio sam leptira, to znači transformacija, i šta god već, šta god bude značilo vama, to će biti prava stvar. Ali probajte, bar na jedan dan, i pratite onda svoje ponašanje kroz dan, da li će, a vero, obično, baš tako kad probamo jednu novu vežbu ceo dan, pojave se rezultati, kaže, ovo stvarno radi, on je Marko, ludi je bre, ali stvarno bre ima nešto tu, stvarno. Ja vam želim zaista da probate na jedan dan ovo. Znači, probajte, uradite već ujutro, pratite to ponašanje tokom dana, i ako ne radi, kaže Marko bre, kreteno. Ali zaista, dajte sebi priliku da zaista verujete svojim mislima, svojim osjećanjima, svom srcu. Želim vam čaroban dan, mnogo ljubavi i radosti. I za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. Ćao.